Zašto ne treba niko? Uvid koliki brijeg je. Vozi. Oj, ja sam se već umorio. Majke ti ko prvi ulazi. Tamo. Ajmo, prejezi boje. Ja mislim da ne smijem dalje. Otkuda ćemo? Šta je tu? Bio, misliš? Daj, pa nije, tamo je ulaz s one strane. Znam mi. To. Ja se bojim duhova, jebote on priča. Evo, ovo ti nešto spavao, ima 10 minuta. Gle podrum. A ja ću ne puštam. Penj se. Šta? Sad ću vam zapustiti. Marš! Ajmo. Aj! Bješ od mene, leteći. To je WC. Šta je dolje u rupi? Vjerovatno pređe ćemo za WC. Ja ti pa bude jedna stvar. Tu da vidim jel skutovi sigurni. Ne razumijem zašto. Daj pazi s tom mačetom. Možda smrdi. Povlačenje. Šta je unutra? Pogod. Aj vid sama pa mi reci. Kako govna ako nema godinama nikog? Pa ostalo od ostataka. Ja. Čak sam malo i put dodolje. Da, puta podrum. Možda kroz WC. Možda. Ajmo opet okolo. Tu ispod. Šuma. Rekla stvarno kako bi bilo lijepo. Evo ga podrum. Da jebote, pazi, stineš mi nogu odslijeti. Nada. Vid guštera šta vam ima, je. Di? Pa skupne. Pičku mu tu ima više prostorije. To su to znakove na vratu. Gdje? A to od puža. Ja gledam da nema stršljeno, a gdje? Ajde, ulazi. Jebote, strče na duh. Nema duhova. Pa sam da ne propadneš nigdje. Sjelazi dolje.
Koji brak? Čisto, ajmo dalje, ti prvo. Jebate, gledaj koliko je to puš, divovski. Jeste. Neš, izvratano. Sad kad iza vrata neš bude. Da. Tu nema ništa. Ništa? Evo ima piva. Pa pravo tu rupa. Misteriousno. Metla. Metla je iza vrata, koja je pala. To nije dobro za bježu. A piva nećemo uzeti. Vidite pive ljudima. Evo i cement. Bježi od nje, što dalje? Daj Zorana da snima. Vidi ovo je... Tu stršljava je kivara gore. Izgleda i bilo. Daj Zokiju da snima. Ko? A ono snimaj penje se gore, ajde. Ajde, imaš odmah 20 vremena. Jebijem ti što se čvrsta ova lotra. Pati do otra i 100%. Ljudi ko mi iza leđa. U pičku materiju. Alo, s tom mačetom. Alo, ta bab me. Vidite kofer. Nema nič. Kofer s novcima je. Ja sad malo ruku. Kako snimam, daj, ne moram uzeti koje snimati. Čeka duhovi. Jep, ti kvrago, da se ovdje neko zaleti, ne bi ostao živ, propub nazad dolje. Ono, nazad sam još. Jebijem ti. Moram se pogledati. Alo? Ajde, peti se. Isuse. Vam nema ništa. Ništa. Duh. Ne znam šta iz ovog zida sam. Jedno možemo na balkon. Ili još neko gore. Koja rupča da je. Zna ništa. Koliko ima posljedno? 1, 2, a 4 kad bi se sad zidalo. Ali niš posebno. Što ću gore da je nazad dolje? Ideš gore. Ajde, što ću pa ne nešto. A da ima nešto da bi... Još i ovo je dobro. Votra. Anakondi. Me ovdje še i psovanje. Šta je tu? Tu ne štima, ali ja ne znam šta je, neko treba ući dolje i vidjeti. Je, čega? Mamuta. Rekao da ti glava previše. Jebem ti bunara što je dobar. Ma tu ovako. Tu nema vode ništa. No. Uj! Na sreće možemo svi bacati. Aj vi, da se ja mogu strmom glavu dolje. Moram je ugao s mobitelom gdje ovako.